Nikšić, farma, ima čovjek farmu veliku, ima raznih životinja, ima konje, ima ovaj, bikove, krave, koze, ovce. Sad došao jedan Podgoričanin kod njega, kuca na vrata, otvara klinac 14-15 godina, kaže dobar dan, on kaže dobar dan, jel ti otac tu? Kaže nije, kaže otac mi je pošao na žabljak. Kaže jel ti majka možda tu? Nije, kaže majka je pošla sa njim na žabljak. Aha. Imaš brata ti ili sestru? Kaže imam brata Mić, starijeg. Kaže pa taj mi je gospodin trebao baš. Kaže nije ni Miću tu, Miću je pošao na fakultet. Šta vam ja volim, možda da ti ja pomognem, šta treba brat? Kaže, znaš kako, taj tvoj brat Mićo je mojoj čerki napravio ovaj dijete, pa mi treba tvoj otac da vidim sad sa njim, da se dogovorimo što i kako. Kaže, vidi brato, kad sam iz svetog ja ne znam, kaže, otac uzima za bika 200, za jarca uzima oko 130, koliko će ti kaže uzeti za Mića, kad sam iz svetog ne znam.